Kada se nađete u carstvu egzotičnih ptica i to u prigradskom naselju Kožetinu u Aleksandrovcu, došli ste na izložbu prelepih papagaja i kao da ste se na trenutak preselili na neko bajkovito mesto u kome vreme drugačije teče. Tu energiju šalju ove predivne ptice o kojima brigu vode su i članovi porodice Miodragović, Snežane i Saše u odgajivačnici papagaja Predin. Sašina ljubav prema pticama traje još od detinjstva. Ljubav prema pticama sam od uvek gajio, još kad sam bio mali, ali nisam imao mogućnosti da ih kupim. E, onda kad je moj sin stasao da dobije nekog pravog kućnog ljubimca, ja sam mu kupio žakoa. Međutim, ta dečija zainteresovanost nije dugo trajala, pa je zanemario tu ptičicu i pala je na moja nejaka pleća. Ja sam mu ubrzo obezbedio jednu ženkicu i taj žako počeo je da se razmnožava. I tu je krenulo sve. Kad smo prve ptiće dobili, onda smo shvatili da je to zaista to, jer kad dobijete te male bebe i kad ih ručno odhranite i one budu vezane za vas, misle da ste im vi otac i majka, e onda se tu javi nešto u vama gde vam kaže tu ste, to je vaš hobi, to je vaša sreća i onda se vi sa tim srodite. Koliko pažnje, nege zahtevaju papagaje? Pa nisu to zahtevne ptice previše, jer sve što im manje pažnje pružate, znači manje im smetate. Mislim na reproduktivne ptice. Dok kod kućnih ljubimaca je to drugačije. Kućnom ljubimcu trebate da posvetite previše pažnje, zato što je on svestan, on je ljubomoran i on zna da li ga vi volite ili ne. I onda na osnovu toga tako i reaguje. Ako sve što mu više ljubavi pružite, on sve više vrati. Uključena je cela porodica, koliko pomažu deca, koliko supruga? Pa ja sam imao sreće da mi je porodica ostala uz mene na tom putu, jer bez porodice ovo ništa ne bi moglo da bude. Svelo bi se možda na par ili dva i to bi bilo to. Briga o pticama je danonoćna kada stignu prinove, bebe papagaja. Kada se preuzmu iz gnezda, hrane se na 2-3 sata i danju i noću, dok malo ne ojačaju. Nije teško uopšte, to je znači velika želja i volja da njima udovoljim, kao i deci. Tako da imam i ove male papagaje, one su malo veće zaduženje i veća obaveza, gde mora na određeno vreme, ne znam, 4 sata, da se nahrane sa finom hranom, toplom, da to bude lepo, da njima bude, znači onako kako treba, znači besprekorno. Porodica Miodragović je veoma posvećena ovim ljubimcima koji zrače svojom inteligencijom poput papagaja Miške. Bravo! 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 Odgajivačnica papagaja Predin ima adekvatan prostor za ptice, ali su planovi da se napravi nova volijera u kojoj će ptice biti u većem prostoru i u okruženju koje će više podsjećati na prirodno stanište, a to će biti još privlačnije mesto za posetioce koje Predini rado dočekuju.